Nalazimo se na oficijalnom sajtu projekta ADAX. Kao što vidimo ovdje oni odbrojavaju do lansiranja DEX-a, tako da je to meni dalo ideju da ja snimim video o ovom projektu i da iznesem svoje mišljenje. Na osnovu mog istraživanja ja smatram da je ovaj projekat jedna velika prevara, odnosno scam. A to ću i obrazložiti. Znači ako odemo na CoinMarketCap i ukucamo ADAX, scrollamo do dole, vidimo da on se nalazi samo na jednoj menjačici, samo na jednoj berzi. A šta je još interesantno? Interesantno je da ubrzo po pojavljivanju projekta ADAX pojavio se i projekt Solanax. I zamislite sad, ADAX, Solanax. Pojave se projekti skoro u isto vreme i verovali ili ne, pojave se na istoj berzi. Dobro, ovo je, njega možete da kupite i na Raydiumu. Ali zamislite, na istoj berzi u isto vreme dva projekta koji se zovu isto. Samo X dodaju na kraj reči Solana, odnosno ADA. A zašto su ta dva projekta izašla baš na ovoj berzi? Pa ako odemo na oficijalni sajt berze, možemo vidjeti sljedeće. Vi znači platite i oni vas izlistaju. Što znači da je ova berza idealna za prevarante. Dođu lepo, plate ovdje, berzi opet odgovara, uzmu pare, izlistaju neki coin, ti prevaranti deluju kod lajka ozbiljno, kao eto oni su na nekoj berzi, i onda tako mnogi ljudi krenu da kupuju coine, prevaranti zarade dosta novca i samo nestanu. Neko bi mogao opet da nađe opravdanje, da kaže pa dobro, nije to dobro istraživanje, nije ovo, nije ono. Ja sam istražio malo dublje od ovoga. Šta sam to radio? Otišao sam recimo na oficijalnom sajtu. Evo. Launchpad. Projekti koji se lansiraju. Šta možete primijetiti? Znači, bio je ADAX i odmah sljedeća strana posle ADAX-a Solanax. Ajde da vidimo Solanax, kako on stoji. Pogledajte mu cenu. Kada se lansirao, bio je veliki hype, cena mu je otišla na preko 70 centi, onda se ispuvala cena, ovdje malo je opet skočilo, ispuvalo se, skočilo i sve manje skače i na kraju ravna linija, mrtav coin. Njegova sada cena je 10 centi. A kada se lansirao coin, cena mu je bila 30 centi. Znači on je već izgubio 2/3 svoje cene. A kada se coin lansira, neko logično očekivanje je da ako je to dobar projekat, da će njegova cena, kako se projekat razvija posle lansiranja, samo da raste. Pogledajte šta je bilo recimo sa BNB-em ili šta je bilo sa Matikom, sa drugim coinima. A ovi su znači samo uzeli pare, coin se ispuvao i to je to. Ajde malo još da istražimo dalje. ADAX je tu. Ajde da vidimo šta je bilo sa ovim drugim coinima koji su se lansirali na ovoj berzi. Evo recimo ovaj coin. Njega nema na ovoj na CoinMarketCapu. Ajde da ga vidimo ovdje, CoinGecko. Njegova cena 27 centi. A kada se lansirao bio je $1. On je izgubio znači 73% svoje vrednosti. Ajde da vidimo šta je bilo sa ovim. A dobro, startnu cenu nema. Ajde da vidimo ovaj koji ima startnu cenu. Znači startna cena 25 centi. Evo ga sad 6 centi. Propao coin. I gdje je izlistan? Samo na ovoj menjačici. Ajde idemo dalje. Ajde da vidimo šta je sa ovim coinom. Znači on je po 30 centi
krenuo u prodaju. Koliko mu je sad vrednost? Prestali su da ga prate. Hajde vidimo na CoinGecko. Nije ni 2 centa. 1,5 cent. 1,5 cent. A kada se lansirao, startna cena mu je bila 30 centi, a sad nije ni 1,5 cent. On je izgubio skoro 100% svoje vrednosti. Hajde da vidimo šta je s ovim. Savix. $2,95, a kada se lansirao, $38. I on je izgubio preko 90% svoje vrednosti. Idemo dalje. Šta je sa ovim? Bio je 1 cent. Nema ga na CoinMarketCapu, CoinGecko. Nema ga ni ovde. Ajde da vidimo šta je sa ovim. Ovo je bio $1. Znači $1 je bio. Takođe na ovoj berzi. Startna cena. Koliko je sad? Ni 2 centa. Znači on je izgubio preko 98% svoje vrednosti. Gde je on bio u prodaji? Dobro, tu je na nekom Stexu. Njega čak više i nemate ni da kupite, ni da prodate na ovoj berzi na kojoj je izlistan. Na kojoj je krenuo u prodaju. Hajdemo još dalje da vidimo. Ovoga i nema na CoinMarketCapu, da vidimo CoinGecko. Nema ga ni tu. Ajde da vidimo ovaj. Znači on je 0,2017. A sada je 0,4075. Znači taj je izgubio skoro 100% sve vrednosti. Treba li još da idemo dalje? Evo, hajde da vidimo ovde ovaj. PayPodo. Nema ga na CoinMarketCapu. Nema ga ni CoinGecko. Ajde još ovaj. I to je to. Ovo je začekeno po $1 u prodaju. Po ceni od $1. Prestao je da... Ovde ga više i ne prate. Aurix. To je taj Aurix. Da vidimo CoinGecko. 78 centi. Znači 78 centi, a krenuo je u prodaju po ceni od $1. Znači ja mislim da je ovo dovoljno. E sad, zašto ADAX ima cenu? Zašto? ADAX je samo pitanje trenutka kada će da propadne. A on još ima cenu zato što ga drži neki hype. Vidite, tu je naišao veliki hype, on je bukvalno eksplodirao. Onda je pala cena, pa se opet nešto povratila, pa je opet padala i sad su opet kao objavili datum izlaska DEX-a, znači datum da oni će da izbace DEX na Cardanu i cena je opet porasla, ispuvala se i to će ovako da ide, ima da pada i da se ispuva. Naravno, to ako je neki coin scam, to ne znači da ne možete da zaradite na njemu. Ako uđete na vreme, izađete na vreme i na skamu može da se zaradi. Ali to je jednostavno kocka, za ozbiljne investicije nije i za dugoročne investicije nije. Tako da eto, htio sam čisto, pošto evo vidim da su oni objavili na svom sajtu datum izlaska DEX-a. Eto, htio sam čisto da snimim video ovome. Previše je slučajnosti da u isto vreme se pojave i na Cardano ADAX, na Solani Solanax, previše je slučajnosti da dođu na istu menjačicu i da su samo na jednoj istoj berzi. I tu naravno gde može svako da dođe, gde su uslovi provere, kontrole, gotovo da ne postoje, samo im bukvalno eto platite i oni će da vas izlistaju. Moja procena je da iza projekta ADAX
iza projekta Solanax stoji ista ekipa ljudi. Neka ekipa koja onda je posle razradila plan da uzme novac od community-a ADE i od community-a Solane. Pošto je naravno ADA bila u velikom hajpu, dolazili su pametni ugovori, Solana je također eksplodirala, oni su brzo napravili ADAX, Solanax, odmah ime da bude privlačno, da se lako nađe, da odmah mogu ljudi mnogi da pokrle, da misle kako će to sad da eksplodira, da to budu novi projekti na Solani, na Cardanu itd. A znate šta je još tu bitna činjenica? Pošto sam ja pratio te projekte gotovo od početka, ja sam video da na početku Solanax je imao objavljen tim ljudi na svom sajtu, a sada toga nema. Također, tim ljudi na svom sajtu ima ADAX. Evo, tu je neki tim ljudi. A i to i ljudi mogu preko noći da nestanu, kao što su nestali sa Solanaxa. I sajtovi su bi od starta bili nekako slični. Možete i sami da izvršite poređenje. Evo, kad pogledate ovaj sajt ADAX-a, vidite sajt ADAX-a i vidite sajt Solanaxa. Meni je to slično. Ja ovdje ne mogu nigde da kliknem na Solanax, faktički sve na jednoj stranici, evo. Gdje god kliknem, sve tako reći na jednoj stranici i to je to. Nemam ja nigde gdje ja mogu još nešto dublje da istražujem. Znači, vidi se u startu da projekat nije ozbiljan. Evo ovdje imaju. Ovo nije uopšte ozbiljna dokumentacija. To imaju tu. Znači ima tu da se klikne jedino na ovdje ova 3 mesta. Evo kod ADAX-a isto. Znači sajt je nekako prosto urađen. Sve vam je faktički na jednoj stranici. Ovdje nemate, sad vi kad kliknete da vam se tu otvori nova lista pa da možete da izaberete nešto, ili ovdje kad kliknete ili tu, sve vam je na jednoj istoj. Znači sajt koji nema uopšte, nema još neku stranicu. Sve tako reći na ovoj glavnoj prvoj jednoj stranici, to vam je to. Sad vi možete da kliknete ovdje, ali to vam već ode kao neku dokumentaciju i to, ali na sajt, na sajtu nema ništa. Evo i uporedite ovdje isto kliknete, odete kao na neku dokumentaciju, čak i bi dokumentacija slična. Pogledajte vi ovo. Ova dokumentacija od Solanaxa i dokumentacija od ADAX-a. Evo da uporedimo dokumentaciju. Pogledajte, meni deluje slično. Evo. Vidite, pogledajte. Na kraju istim je koncept pisanja. Evo, vidite. 11, ovdje 9, 10. Znači ovo je ovdje njima tačka 9, ovo bi bila 10. tačka, ovdje 10, ovdje bi ovo bila 11. Od starta mi je sve to bilo isto. Šta ja hoću da poručim? Hoću da poručim znači ljudima koji su ušli u ADAX da prave što prizaznu strategiju. Znači sad je pitanje šta raditi. To je mrtav coin, od njega nema ništa, zapamtite dobro. To je zaključak moje analize, naravno vi vršite vašu, možda vi izvršite bolju analizu, nikad se ne zna. Ali moja analiza je da treba praviti što pre izlaznu strategiju. Šta to znači? U budućnosti, znači u nekoj dalji budućnosti, taj coin 100% bit će mrtav coin
i samo sad, pošto su oni napravili ovde obaveštenje da je kao eto uskoro se lansira DEX, možda se stvori neki hype, pa cena skoči, ali naravno taj će skok biti privremen, zato što je ovo sve jedan veliki skam. Tako da sad je pitanje da li sada izaći na ovoj ceni ili čekati da se možda stvori neki veći hype, pa izaći na nekoj većoj ceni, ili rizikovati da se ova cena još više ispuva i izgubiti i ovo. Znači sad je kocka, ali taj projekat je skam i od njega u budućnosti nema ništa. Znači ja sad, evo, možete da vidite i sami, previše slučajnosti. Znači vi ako pogledate način na koji je pisan ovaj dokument za ADAX i način na koji je pisan ovaj za Solanax, vidjet ćete da je to izuzetno velike sličnosti. Pogledajte, sve na istu matricu, pogledajte. Evo, tokenomics, uvod, zašto, vizija, evo, zašto, vizija, sve na istu matricu, znači bukvalno, čak i dizajn, eto, malo su kao promenili, ali vidi se da je ipak dizajn nekako, meni je to na isti kalup. Previše tu sličnosti, videli ste kako su drugi coini prošli i sami znate da kad izađe na launchpadu po nekoj početnoj ceni, da je ta cena izvrsna, da posle u budućnosti ta cena samo raste, da je sve veća i veća. Ovde kogod izađe na launchpadu na ovom sajtu, njegove cene samo padaju, zato što tu izlaze skamovi. Tu ne izlaze ozbiljni projekti. Pa koji će ozbiljan projekt da izađe na ovoj berzi? Budite realni. Tako da moje je samo da vas upozorim, da znate da je to skam. Sada je na vama da vidite šta ćete da radite sa coinima ako ste ih kupili. Da li ćete izaći po ovoj ceni ili čekate eventualno, jer i na skamu, kao što sam rekao, možete zaradi, pa znači da čekate neki skok cene, pa da onda izađete. Tako da, rekao sam sve što sam imao, kraj videa.